Srđan gostom. Pozorište Duško Radović, 14. novembar. Igra se predstava Braća Bluzer i to je musical inspirisan kultnom američkom komediju iz 80-ih i premešten je nekako u naše doba, u ovaj sada trenutak. Kažu da predstava se bavi temama koje se odnose na preživljavanje i dešavanja i scene na koje stvari deluju onako blistavo, svetlocavo. Da, ali suština je spasiti, jel tako, kulturu i umetnost i Božja misija je u stvari očuvanje poslednjih ostataka istinskih vrednosti, jel to... I poruka, da. I Ivan Jeftović, dobro da. Jutro. Naravno da je moguće, dobro jutro. I vi imate misiju i mi imamo misiju, kao što je poznato iz tog čuvenog filma, braća Jake i Elwood su spasili sirotište u kome su potekli, velikom svojom fantastičnom nadrealnom akcijom, a nas dvojica Elvis i Gigi, beogradski bluzeri, spašavaju, to je pokušavaju da spasu jednog umetnika, Nemanju Dragutinovića, čoveka koji je neko ko podseća na mnoge nas, prvak pozorišta, pedagog u akademiji, blues pevač, čovjek koji je inspirisao sve nas da se bavimo svim ovim, a vidimo da jednostavno nekad fali određena podrška, odnosno da se od godine do godine malo menjaju neki prioriteti i neke prilike. U svakom slučaju, važno je da ta misija uspeva i da smo mi stvarno inspirisani tim realnim nekim situacijama koje naše kolege preživljavaju. A koje su to situacije? Šta je to što preživljavaju, a nekako mi ne znamo? Pa svi znamo šta svi preživljavamo. Dakle, u ovom blesavom društvu, ne našem, nego globalnom, u kome se priča stalno da postoji veliki problem, dakle, kritikujemo neoliberalizam i kapitalno uništavanje modernog čoveka, u kojem smo svi na neki način manje ili više pretvoreni u robove korporativnim velikim interesima. Mi u ovoj našoj zemlji jednostavno patimo od istih simptoma i bez obzira da li ste vi na televiziji, da smo mi u pozorištu, da li je neko u fabrici, dakle imamo neke gazde koje nam uspostavljaju neki život koji je manje human od onog kojim smo živjeli u socijalističkom periodu, na primjer. I što sad treba kažemo, stop tom robovlasničkom sistemu. Tako je. Mi ćemo uskoro, a i sa ovom predstavom na neki način dajemo povoda da se razmišlja, morati da promenimo po mom mišljenju sistem, zato što ne samo ovde, nego svuda, dakle parlamentarna, liberalna, kapitalistička demokratija uskoro nestaje po mom planu, odnosno po mom očekivanju, zato što se pokazuje kao veoma nehumana. Prema tome, naše kolege, kao i vaše kolege isto, da li od kredita, da li od dugovanja ovakvih ili onakvih vrsta, jednostavno ne mogu da dignu glavu. Malo pa smo pričali o tome. Tako je, verujem. Da si se nastavio na tu temu. Da, ali sve nas pritiskaju slične stvari. Tako da, opšte je poznato da neke fantastične kolege, ne vezam da li su glumci, nego muzičari, reditelji, pisci, da bi uopšte mogli da prežive, jednostavno se nalaze situacije da se dođu u poziciju da ne mogu da sve te svoje obaveze, koje su uobičajene ranije za naše roditelje, bile da mogu da pokrivaju, jednostavno oni se nađu u nezavidnom položaju i onda dolazi do solidarnih akcija. Da pokrivaju, a da se ne oseti. Tako je. Da, e sada, šta se dešava? Da li mogu dvojice ljudi da pokrenu bend i izazovu lavinu te kulturne revolucije? Pa, apsolutno mogu. Dakle, to se dešava u tom malom prostoru u pozorišnoj predstavi u interakciji sa publikom, ali jedna od poruka predstave jeste da ako je uspela naša misija, može da uspe svačija. Kao što vas dvoje, recimo, nam omogućavate priliku da dođemo pa da pozovemo publiku za ove i druge predstave, to je vaša neka misija i mi jednostavno širimo dobru informaciju, neku konstruktivnu, kreativnu informaciju šta se sve ovde dešava i jednostavno otvaramo mogućnost da te misije, male i velike, se pretvaraju u nešto što je odlika ovog grada. To je, na primer, vidio sam da je bilo dosta mojih kolega koji su sada ovde bili u drugim emisijama, bogata pozorišna beogradska scena i da se stalno dešava i da je moramo bogatiti, da mi jednostavno moramo da otvaramo. Tim povodom je upravo, zahvaljujući predstavi koja je imala premijeru na Belefu pre 16 meseci, 10 i više hiljada ljudi je odgledalo tu predstavu na Belefu, ali mi smo dobili priliku da u Radoviću, koji je imalo čuvenu večernju scenu pre 10 godina, na neki način damo povod da se opet večernja scena Duško Radovića nastavi, ta fantastična tradicija tih fantastičnih, interesantnih predstava. 14. novembar. 14. novembar u 8 časova, dakle 19 članova trupe zajedno sa orkestrom, živi bend, živo izvođenje numera, poučna, edukativna, a i zabavna priča. Nije vam laka ta misija u kojoj ste se vi upustili? Misliš? Biće tu dosta problema, ali i dosta posla.
Naravno, ali ne odustajemo nikad. I ne treba. Jasno. I ne treba, da. Puno ti hvala što ste bili u našem programu. Hvala vam.